Porodično i partnersko nasilje su među najzastupljenijima kod nas, a kako bismo pomogli osobama koje su žrtve nasilja, najpre treba probiti tišinu i stvoriti društvenu klimu u kojoj ne postoji stigma ili osuda za potencijalne žrtve, poručuju stručnjaci povodom Međunarodnog dana za podršku žrtvama nasilja. Postoji nekoliko vrsta nasilja, fizičko, mentalno, ekonomsko, seksualno i druge, gdje dolazi do izolacije, a potom i manipulacije žrtvom, objašnjavaju lekari. Nasilnici mogu biti svih profila obrazovanja, ne postoji konkretan tip ličnosti, a žrtve nasilja moraju da shvate da nisu same, ne treba da ostanu izolovane i potrebno je da shvate svoju vrednost. Svaka žrtva pokazuje neke određene karakteristike ponašanja, na osnovu toga možemo prepoznati potencijalnu žrtvu te pružiti neophodnu podršku i pomoć. Žrtve uglavnom uvek nose jednu krivicu sami sa sobom. Jednostavno u toj izolaciji oni su narušenog samopouzdanja i jednostavno ne vide jasnu sliku kako jeste realno, nego samo ono što žrtva njima upućuje i govori. Dakle, tu se jako narušava samopouzdanje, jednostavno žrtva je ubeđena da je praktično kriva. Zbog toga je jako bitno otvoriti se, da ima podršku što više, da se edukuje, da čuje da žrtva nikad nije kriva i da nasilje jeste za svaku osudu i treba osuditi. Strah od osude, kako od okoline, tako i od samog zlostavljača, kako to prevazići, je ono što je najteže, objašnjava dr. Takač. Jako je važno u tom procesu na pravilan način obezbediti, odnosno izolovati žrtvu od nasilnika, odvojiti ih fizički, a postoje određene mere, ali koje nisu 100% efikasne u zavisnosti od situacije. Kod nas su najzastupljeniji partnersko i porodično nasilje. To je kompleksna situacija u kojoj celo društvo na više nivoa mora da učestvuje kako bi se problem rešio. Stalna edukacija, stalno jednostavno pričati o tome da se čuje, da žrtve znaju šta treba da rade, kome mogu da se obrate, jer jednostavno ako ne znaju, ostaće njima taj stigma, misli da se one krive i stalno će se zatvarati i to neće se dublje i na kraju mogu da izvrše i suicid. Tako da mislim da je zato veoma bitno vrištati za pomoć, biti što glasni, zaustaviti tu tišinu i to zlostavljanje. To je ono što bi ja rekao da je nekako najvažnije, a onda ide ostale sve strukture i sve. A mi smo tu kao podrška i psihijatri, i psiholozi, i psihoterapeuti, ali to dolazi već na kraju. Ukoliko je neko žrtva nasilja, može se obratiti lekaru, policiji, psihijatru, socijalnoj službi, tužilaštvu pa i osobi od poverenja koja može pružiti pomoć u preduzimanju neophodnih koraka u rešenju problema, zaključuje naš sagovornik.